Ko je bila Elma Godinjak? Ona je završila osnovnu i srednju školu, a kasnije je završila i žurnalistiku i postala je novinar. Elma je radila u dnevnim novinama Oslobođenje. Elma se zaljubljuje i počinje da se zabavlja sa jednim momkom koji je radio kao obezbeđenje dnevnih novina. Taj mladić se zvao Tarik Prusac, koji je rođen 1977. godine u Sarajevu. On je skrivao mnogo toga i od svojih kolega sa kojima je radio. Međutim, da li je Tarik zaista bio ljubazan ili je on bio vešt manipulator? Vidjet ćemo kasnije. Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan strašan slučaj femicida koji se desio 1. maja ove godine kada je u Sarajevu ubijena Elma Godinjak. I taj događaj nas je strašno uznemirio. A zašto? Zato što nam se ponavljaju uvek iste lekcije, kao da smo uvek u prvom razredu, odnosno đaci ponavljači. Nikada da naučimo nešto iz nekog događaja i da kažemo ajde da nešto preduzmemo da nam se ovakve stvari više ne dešavaju. Pre svega, ko je bila Elma Godinjak? Elma Godinjak je rođena 1985. godine u Sarajevu, u jednoj časnoj porodici. Njen otac Zakir bio je policajac i radio je u policijskoj stanici Ilidža u Sarajevu. Svi su govorili da je jedan od najboljih policijskih službenika u toj policijskoj stanici i jedan od najhrabrijih. Kad god je bila neka intervencija, išao je Zakir prvi sa svojom ekipom kako bi sprečio narušavanje javnog reda i mira. A posebno je Zakir bio poznat po tome što je uvek išao malte ne dobrovoljno i prvi kada bi trebala da se izvrši neka intervencija koja je bila prouzrokovana nasiljem u porodici. Zakir prosto nije mogao da shvati da postoje ljudi koji narušavaju bezbednost svoje porodice. Zar je moguće da neko ko je glava porodice, ko treba da brine o porodici, uništava svoje gnezdo, svoju maticu? I po tome je bio poznat, a nekoliko puta je bio i nagrađivan u okviru same policijske stanice Ilidža. Kad god su bili praznici Dana bezbednosti, koji su se održavali 13. maja na prostoru kompletne Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Bio je oženjen divnom ženom, Aidom, iz jedne časne gradske porodice. Aida je inače završila pedagošku akademiju i radila je u mnogim školama. Ovo dvoje divnih ljudi imali su dvoje dece, stariju ćerku Elmu i mlađeg sina koji je kasnije upisao vojnu školu i postao je oficir. Inače moram da kažem da u tom periodu kada su ova deca odrastala 80. godina i kada je cvetala ljubav u porodici Godinjak, ova porodica je bila poznata po tome da su se isticali pravim jugoslovenstvom, da su verovali u ideju bratstva jedinstva i pre svega verovali su u kult ličnosti Josipa Broza Tita. Tita su obožavali. U njihovom stanu je uvek bila slika velikog maršala, tako su govorili i bili su ponosni na to. Ova porodica je važila za jednu pravu gradsku sarajevsku porodicu. Nisu isticali svoju nacionalnost, nisu se bavili nikakvim verskim problemima, smatrali su da je došlo vreme socijalizma i da socijalizmu nikada neće doći kraj. Međutim, došle su sulude kancerogene 90. i već se videlo da tu mnogo što ne štima u kompletnom društvu. I nastalo je neko kompletno ludilo koje mnogi ne mogu ni dan danas da objasne. Na kraju krajeva ne mogu ni ja. Nije mogao to da objasni ni Zakir. On je išao onom starom izrekom gde idu moji, tu idem i ja. I otišao je kao policajac da bude pripadnik nekih muslimanskih formacija i negde u okolini Sarajeva te 92. godine Zakir gine. Njegova
udovica Aida preuzima brigu o deci, brine se kako da izvede svoju čeljad na pravi put i kako da im obezbedi hleb nasušni. Do 1995. godine trajalo je to ludilo u Bosni, a onda je nastupilo neko primirje, a kasnije i taj Dejtonski mir koji je doveo do toga da oružje zaćuti i da ljudi koliko toliko počnu da žive normalno. I ja se nadam da će na teritoriji Bosne i Hercegovine, kao i na drugim teritorijama bivše Jugoslavije, zauvek vladati mir i da više nikada neće biti nikakvog ubijanja i da će svi na kraju krajeva sada u okviru svojih država doživjeti neku sreću i blagostanje. Jer na kraju krajeva mnogi su od nas to i želeli. Svoje nacionalne države koje su sada nezavisne, mnoge su ka evropskom putu u NATO-u i guraju svoju priču. Da li to žele svi građani Bosne i Hercegovine, ja to ne znam. Ja znam samo da je Aida želela da izvede svoju decu na pravi put, da oni postanu časni i dobri ljudi. I uvek je govorila svojoj deci: deco, ne zaboravite da je vaš otac Zakir bio najbolji policajac policijske stanice na Ilidži. I deca su to i prihvatila, bili su dobri đaci. Ona je završila osnovnu i srednju školu, a kasnije je završila i žurnalistiku i postala je novinar. Elma je radila u dnevnim novinama Oslobođenje. Njen brat je upisao vojnu akademiju i postao je oficir. Majka Aida odlazi u penziju. Elma dugo godina nije imala neku ozbiljnu vezu, a za to vreme njen brat se oženio i dobio je decu. U jednom trenutku Elma se zaljubljuje i počinje da se zabavlja sa jednim momkom koji je radio kao obezbeđenje dnevnih novina. Bio je onako lepučkast, naočit. Kada je stupila u neki kontakt s njim, njoj se dopao, šarmirao ju je tom nekom svojom pričom, kako bi mi muškarci rekli, imao je neku svoju žvaku, koja se dopala Elmi, nažalost. A zašto nažalost, vidjet ćemo kasnije. A ko je zapravo bio taj mladić? Taj mladić se zvao Tarik Prusac, koji je rođen 1977. godine u Sarajevu. Sa svojom porodicom je živeo u centru grada. Ne spominje se nigde njegov otac, šta se desilo sa njegovim ocem, to stvarno ne znam. Živeo je sa majkom i sa bratom. Po završenoj srednjoj školi, u kojoj se nije baš nešto Tarik proslavio kao dobar đak, Tarik, kao i svi njegovi vršnjaci, odlazi na odsluženje vojnog roka. Po dolasku iz vojske 1999. godine, ne zna se tačno šta je Tarik radio, pretpostavljam da ga je uglavnom izdržavala njegova majka. Inače, u tom periodu od dolaska iz vojske pa sve do odlaska na Akademiju za obezbeđenje, koja je bila u organizaciji Federalnog MUP-a Bosne i Hercegovine, konkretno kantona Sarajeva, on je proveo punih 8 godina u nekom nedefinisanom angažovanju. Ne znam ni šta je radio njegov rođeni brat, ali uvek je bilo tu nekih nesuglasica između Tarika i njegovih ukućana, odnosno majke i brata. I sa napunjenih skoro 28 godina Tarik je odlučio da postane pripadnik neke agencije za obezbeđenje. Tarik je skoro 7 meseci pohađao nastavu za pripadnika obezbeđenja. Morao je da donese potvrdu da nikada nije osuđivan za nijedno krivično delo, zatim da nije imao nikada prijavu o narušavanju javnog reda i mira, takođe da nije agresivan i da pre svega ima uredne lekarske nalaze što se tiče psihijatrijskog veštačenja. Po meni, kada se sve to pročita kako je izdao federalni MUP, šta je sve Tarik morao da završi i da priloži za dobijanje sertifikata, ispada malte ne ista priča kao da je konkurisao za vojnu akademiju. Da li je sada sve to tako i da li se
to zaista tako savesno obavljalo u Sarajevu. Ja ne bih sada da zalazim u te detalje i da sumnjam sada u rad sarajevske policije. Pretpostavljam da je Tarik Prusac zaista bio momak koji je trebao da postane član obezbeđenja. I to je i postao. Bio je jako ponosan što je dobio službenu značku, znači security tima. Radio je kasnije u više tih firmi za obezbeđenje. U jednom periodu je radio i u nekoj velikoj robnoj kući. Tamo je pazio da neko ne krade igračke, čokolade i razne stvari. Počeo je da radi i u obezbeđenju nekih novinskih kuća i tako je i upoznao svoju devojku Elmu Godinjak. Njihovo zabavljanje je bilo onako na prvi pogled i 2020. godine odlučili su da stupe u brak. I to se i desilo. Krajem 2020. godine Elma je ostala u drugom stanju, a 2021. godine dobijaju ćerkicu. Počinju zajednički život. I oni su delovali kao jedan veoma skladan par. Ali ono što moram da naglasim, ja sam prosto siguran da se Tarik nikada nije dopao svojoj punici, odnosno gospođi Aidi, koja je jedna prava dama sa onim starim damskim manirima. Mislim da to što se Tarik nije dopao svojoj punici je presudno zato što nije imao fakultetsku diplomu. Aida kao školovana gospođa htela je i maštala je najverovatnije da i njen zet bude neko sa fakultetskom diplomom. Međutim, to se nije desilo i ubeđen sam da je to jedan od glavnih razloga zašto Aida nije nikada dala onaj puni blagoslov svojoj ćerki Elmi. Elma, dušo, udaj se za Tarika. Tarik je sigurno neko ko će biti dobar suprug i otac. Sada, ta divna dama možda je imala i neko šesto čulo da prepozna nasilnika. Ona je osjećala da je Tarik zao čovek i da nešto krije od njih. A on i jeste skrivao ne samo od članova svoje porodice, on je skrivao mnogo toga i od svojih kolega sa kojima je radio. Kao što sam rekao, pripadnici ovih firmi za obezbeđenje moraju da ispunjavaju posebne uslove. Pre svega, nikako se ne toleriše nikakvo narušavanje javnog reda i mira od članova security timova, posebno onih koji rade sa oružjem. A Tarik je radio upravo sa oružjem, jer u tom periodu on obezbeđuje znači važne objekte u gradu, između ostalog i neke banke. Ljudi koji obezbeđuju banke, a članovi su tih timova, moraju da prolaze na svaki godinu dana posebne lekarske preglede, odnosno psihijatrijska veštačenja, da su normalni. I šta je još najbitnije, dužni su da svake godine donose iz suda uverenje da nisu osuđivani i da se protiv njih ne vodi nikakav krivični postupak. Trenutno. I Tarik je donosio uredno i lekarska uverenja i uverenja iz suda. Od 2023. godine Tarik Prusac je radnik obezbeđenja jedne ugledne sarajevske banke. Pripadnici tog obezbeđenja, oni su u obavezi da u toku radnog vremena non stop rade sa oružjem koje je službeno zadužio. Po isteku radnog vremena to oružje ne sme da nosi kući, jer on nema i dozvolu za nošenje oružja van firme. I ima radnik koji je zadužen za čuvanje službenog oružja. Sutra dan kada dolazi u smenu ili posle 2 dana, on zadužuje svoj službeni pištolj. I ono što mogu reći za Tarika, čak su ga šefovi hvalili da je mnogo dobar radnik, da je veoma savestan i da je veoma ljubazan prema drugim ljudima, kada mu se obrate i tome slično. Međutim, ja se sada pitam, da li je Tarik zaista bio ljubazan ili je on bio vešt manipulator? A zašto ovo tvrdim? Pre svega, on je obmanuo i najvjerovatnije se bavio i falsifikatima,
koje nažalost njegovi šefovi nisu proveravali da li su originalna ili falsifikovana. Jer da su to radili, saznali bi da je Tarik Prusac 2015. godine bio osuđivan za teško narušavanje javnog reda i mira i zbog nasilja u porodici. I to ne jednom, nego 2 puta. Prvo je u stanu svoje majke, sa kojom je živeo, pretukao majku do takvog stanja da je morala hitna pomoć da je odveze na urgentni centar. I lekari su pozvali policiju i prijavili su da je neko pretukao ženu koja je upravo dovežena na klinički urgentni centar u Sarajevu i da se on najverovatnije nalazi u stanu te žene. I policija je zaista otišla tamo i uhapsila je Tarika Prusca. Tarik Prusac je bio priveden u policijsku stanicu u Sarajevu, tamo je bio zadržan 48 sati, uzeta mu je izjava, a od strane tužilaštva podneta mu je krivična prijava za teško narušavanje javnog reda i mira i zbog nasilja u porodici sa teškim telesnim povredama koje je naneo rođenoj majci. On se branio ćutanjem na policijskom zadržavanju, ali kako je kasnije i sama jadna žena izjavila, kaže, moj sin me je tukao pesnicama i samo mogu da govorim ono čega se sećam. Kasnije sam se onesvestila. Prema lekarskom pregledu koji je urađen nad ovom jadnom ženom, ona je imala 10 udaraca u predelu glave i grudi. I to pesnicama. Možete da zamislite sada sina koji je dobar sa drugim ljudima, koji se pretvara da je dobar, a tuče rođenu majku. To se znači desilo 2015. godine. 5 godina pre nego što je upoznao svoju buduću suprugu, a 10 godina posle radnog staža u firmi za obezbeđenje, gde je znao da ne može ostati ako bude izvršio neko krivično delo u smislu nasilja u porodici. I šta vam sada to govori o ovom čoveku? Kakav je on čovek? Kakav uopšte može da bude čovek koji tuče svoju majku? A najverovatnije, ja lično mislim, da je Tarik imao i neki porok u smislu kocke, da mu je nedostajao novac koji je ne tako veliki u tim firmama za obezbeđenje, da je sigurno hteo da uplati neki sigurni tiket i tražio je novac od svoje majke. Možda jadna žena nije imala da mu da određenu sumu na koju ga je navikla i onda je dobila žestoke batine. Kada je izašao iz pritvora, nazvao ga je rođeni brat i rekao mu je, brate, nisi trebao da tučeš majku. I šta sada Tarik radi? Naručio je taksi, seda u taksi i odlazi u stan svoga brata. I bez puno priče, nema ni ono ni dobar dan, ni pomoz Bog, niti bilo šta, odmah počinje pesnicama da tuče svoga brata. Tako ga je dobro pretukao da je jadni mladić izgubio svest. A komšije koje su čule za pomaganje ovog čoveka pozvale su policiju. I on ponovo završava u policijskoj stanici sa onom odlukom zadržavanje do 48 sati. Tamo mu je uzeta izjava, Tarik se opet brani ćutanjem. Ne znam samo kako je i policija ćutala kao zalivena, jer mislim da po službenoj dužnosti oni su morali da obaveste njegovu firmu gde radi Tarik Prusac sa oružjem. Jer sada više nije ono vreme da se dopisuju policajci dimnim signalima kao na divljem zapadu. Sada policajac uključi kompjuter i kada pritisne dugme Enter, tamo izađe sve o određenoj osobi. I piše između ostalog da ta osoba radi u toj i toj firmi i piše čak i broj službenog pištolja koji duži. Jer između ostalog, policajci su i dužni kada obilaze te firme da ponekad i pregledaju njihove službene pištolje. Da li su ispravni, nisu ispravni i tome slično. Sada, ja se pitam kako je moguće da se protiv Tarika Prusca vode 2 krivične prijave
i sudski postupak koji je bio u toku, a da je on ostao na istom radnom mestu i da je samo par meseci posle toga odneo uredno uverenje da se protiv njega ne vodi nikakav krivični postupak. Da li se ovaj čovek zaista bavio falsifikovanjem, kao što sam već napomenuo, ili je imao tamo nekog u sudu koji je za određenu svotu novca izdavao uverenje onako kako ste zapravo želeli, ono po narudžbini. Ja moram da napomenem da je Tarik bio mladić koji je imao izuzetno jaku fizičku konstrukciju i da su ga uvek postavljali na najbitnijim mestima. Obično bi bio na ulazu, tamo znači gde ulaze najbitniji klijenti, gde dolaze direktori i njima slični. Zašto? Zato što je bio markantan i trebao je svojom pojavom da unese onu dozu bezbednosti kada ga vide ljudi, da se osjećaju bezbedno pored njega. Ali, kako ćemo videti kasnije, Tarik je zapravo bio vešt manipulator i sve što je radio, on je zapravo folirao i svoje, znači šefove u firmi, pretvarao se da je dobar, lagao je samog sebe da voli svoju majku i brata, bez obzira što ih je tukao i što su jedva preživeli njegove batine, ali kako se kasnije videlo, majka je odustala od krivičnog gonjenja svoga sina, pretpostavljam, i rođeni brat je to najverovatnije nažalost uradio, ali ne znam kako tužilaštvo po službenoj dužnosti nije nastavilo gonjenje i kako nije dobio otkaz u firmi. A čak se i u tom sudu gde je bio taj postupak u toku, čak su se zagubila dokumenta i nigde se nije vodilo da je Tarik zapravo u procesu suđenja zbog nasilja u porodici. Tarik se u međuvremenu, znači, ženi, dobija dete, on je dobar otac, bar tako se folirao svojoj Elmi, ona ga voli. Na kraju krajeva, žena vas i voli sve do onog momenta dokle veruje u onu priču koju ste joj vi složili o samom sebi. Ona je verovala da se udala za dobrog čoveka. Koliko dobrog, to je nažalost uvidela jako brzo, jer već 2025. godine nastaju ozbiljni problemi između Elme i Tarika. Tu je dobila i prve batine koje nije prijavila policiji, nažalost, a prvi put ga prijavljuje 22. februara 2026. godine. Prijavljuje ga policiji zbog nasilja i zbog pretnji opasnih po život. Elma je prijavila policiji da je Tarik izjavio da će je ubiti iz službenog pištolja. Znači, to se dešava 22. februara 2026. godine. Sada, nije mi jasno kako onaj policajac, inspektor ili šta je već bio, koji je uzeo tu prijavu na zapis, nije odmah tražio od firme gde radi Tarik da se isti razduži službenim oružjem, jer je opasan po okolinu, i da se protiv njega podnese krivična prijava i da se pred sudom pokrene krivični postupak, ako tužilac smatra da ima elemenata za to. A ovde je imalo. Čovek preti da će ubiti svoju ženu. Najverovatnije jer je postao ljubomoran iz nekog razloga na Elmu. Sada, šta se dešava dalje? Tarik moli Elmu da ona povuče ovu prijavu i da se ne odazove sudskom pozivu, jer će on zbog te prijave izgubiti posao i, kako kaže, neću imati para da izdržavam dete, niti da tebi dajem novac, a Elma mu već tada, posle tog incidenta, od 22. februara nagoveštava razvod braka. I rekla je da je spremna da se razvedu. Tarik onda kaže, pa ako izgubim posao, neću imati novca da plaćam alimentaciju detetu. Završit ću i u zatvoru zbog toga. I sada ja ne znam iz kog razloga, ali Elma nije se odazvala sudskom pozivu i nije gonila Tarika po svojoj prijavi. Međutim, 3. aprila Tarik je presreo Elmu
u naselju Dobrinja i počeo je da joj preti. Ona je njemu rekla da je ona iznajmila stan, da nije kod majke, svašta nešto mu je pričala. On ju je ubeđivao da ona uđe u kola kod njega kako bi se dogovorili o pomirenju. Razne stvari je govorio ovaj čovek. Međutim, ono što je najbitnije, te pretnje su se nastavile i 4. i 5. pa i 7. aprila 2026. godine. Elma je ove pretnje prijavila policiji. Ona je doslovce rekla, kada je dala zadnju prijavu, da je njen suprug zapretio da će je ubiti iz pištolja. Znači, nije spomenula nož, nije spomenula macolu ili bilo šta drugo. Rekla je, meni je Tarik uputio pretnje da će me ubiti iz pištolja. I rekla je u kojoj firmi radi, u kojoj banci radi, i rekla je da duži službeni pištolj. I rekla je da ima veliki strah i za sebe i za svoje dete. Koliko je to policija ozbiljno shvatila, ja sada i ne bih da komentarišem taj deo, da li je to ozbiljno ili je samo onako upisano u neke knjige. Policija je rekla da će ona preduzeti određene mere. Šta su preduzeli? Nisu preduzeli ništa. Sada postavlja se pitanje zašto je Tarik uopšte pretio svojoj supruzi Elmi. Ona je njemu nudila sporazumni razvod. To je najbrži način da se okonča brak koji nije kako treba. I najbezbolnija varijanta. Međutim, ne, Tarik to nije prihvatio, zato što je on hteo da bude staratelj nad detetom. A nije on voleo to dete, u smislu hoću dete po svaku cenu. On je smatrao da će preko deteta dobiti Elmu. Jer smatrao je da ako on postane staratelj deteta, i Elma će odlučiti na kraju da se pomiri sa Tarikom. To je jedna, znači, pretpostavka i mogućnost. A druga pretpostavka je da je možda Tarik želeo da dobija alimentaciju od Elme, koju bi trošio na ko zna šta. Takođe, nejasna je isto i izjava raznih medija posle ovog događaja, da je Elma tražila od svojih kolega sa posla da je prate do kuće jer se ne osjeća bezbedno. I neko će reći, pa to je normalno, to je džentlmenska priča. Ali, u ovom slučaju da mi danima pratimo svoju koleginicu koja je u fazi razvoda, i to ne od bilo koga, nego od supruga. Znači, ona ima strah od svog supruga za svoj život. Pre svega zato što nosi pištolj, koji ne bi smeo da nosi posle posla. To je jedna stvar. Postavlja se pitanje zašto kolege nisu to prijavile svome direktoru, a direktor je u takvim situacijama obavezan da po službenoj dužnosti obavesti policiju. Jer na kraju krajeva direktor je dužan da brine i o svojim radnicima, pre svega o njihovoj bezbednosti. I kada dođe do ovakve informacije, istu saopštava policiji. Između ostalog, direktor ima pravo da traži od policije i policijsku zaštitu za svoje radnike. Sada, nije tražio zato što nije bio obavešten da se nad Elmom vrši ta tortura, pretnje, koje su opasne po njen život. Nije mi jasno zašto i te kolege lično nisu prijavile policiji situaciju u kojoj se nalaze. To mi je malo nesavesno. Bez obzira da li će oni to shvatiti sa dozom uvrede ili onako kao moju sugestiju. Ali ja samo kažem da ako se nađete u takvoj sličnoj situaciji, istu odmah prijavite policiji. Bez obzira koliko vi verujete ili ne verujete policijskim organima. Niko ne može da preduzme službene radnje i da vas zaštiti adekvatno kao pripadnik policije. Jer na kraju krajeva oni su jedini i po zakonu i po Ustavu ovlašćeni da preduzmu određene radnje. Ništa se nije preduzimalo, došao je i 1. maj, dan radnika, dan proletera. Svi su slavili 1. maj, Elma Godinjak je išla sa svojim detetom, najverovatnije u šetnju, bio je petak,
neradni dan, vraćala se oko 17 časova iz parka i upravo pred haustorom zgrade u kojoj je živela presreo ju je njen bivši suprug, odnosno čovek sa kojim je u fazi razvoda, Tarik Prusac. I odmah ju je nekoliko puta udario pesnicom u predelu lica. Izveštio se ovaj čovek da one koji su mu najbliži udara direktno pesnicom u lice. Jadna žena je pala jer je pre svega mnogo slabije konstrukcije i građe od njega, ali je pokušala da ustane kako bi odbranila svoje dete, jer se plašila za svoju 5-godišnju ćerkicu. Dete je u tom trenutku počelo da vrišti. Vrištala je i Elma. Tarik iz svog džepa vadi onu armiranu selotejp traku, oblepljuje Elmina usta, ni manje ni više nego 20 puta. Ona se brani, pokušava na bilo koji način da mu pobegne. Za sve to vreme njena 5-godišnja ćerkica vrišti. I nije mi jasno da li je tog 1. maja u 17 časova bio bilo ko živ u krugu od 300 metara. Da li je mogao da čuje glas deteta, glas žene koja je u opasnosti, koja viče ubiće me u pomoć. Ili su svi otišli da roštiljaju i da uživaju u nekakvim proleterskim pesmama, u smislu ono proleteri svih zemalja ujedinite se. Svi ti koji su možda čuli taj glas, a slušali su plač deteta i plač ove žene, da li sa naslađivanjem ili sa jezom, na isti način su saučesnici u krivičnom delu ubistva Elme Godinjak. Možda ovo zvuči surovo, ali istinito je. Ako ne pred ovim zemaljskim sudom, onda budite sigurni pred Božjim sudom. Jer to, ako sam sada ja manje možda vernik u odnosu na druge, to ne znači da 99,99% ljudi na ovoj planeti ne veruje u Boga. Jer Bog je jedno, a religija je nešto drugo. I ako se neko poziva na pravdu Boga i ako ga moli za milost, kako je moguće da ako je čuo plač deteta i za pomaganje majke koja je u strahu zbog tog istog deteta, ne izađe i mahinalno ne poviče policija u pomoć? Možda bi se zločinac uplašio i pobegao bi kada čuje ono policija, jer nasilnici su velike kukavice. I najviše na svetu se plaše policije i zatvora. To budite sigurni. Ali ne, niko se nije pojavio. Posle tog oblepljivanja, Tarik ju je 5 puta udario pesnicom u predelu glave. Nesrećna Elma pada od njegovih udaraca. Kada je mislio da ju je možda čak i ubio udarcima pesnice u predelu slepoočnice i oka, Tarik uzima dete koje još uvek vrišti i plače i pokušava da što pre izađe iz haustora i dođe do svog automobila. Ne računajući da će Elma zadnjim atomima snage pokušati da spase svoje dete, ustaje i kreće za Tarikom. On je čuo bat njenih cipela, okreće se i desnom rukom iz službenog pištolja ispaljuje 2 hica u stomak nesrećne Elme Godinjak. Bila je odmah likvidirana na samom licu mesta. Pala je mrtva i sada opet postavljam pitanje. Da li je moguće da neko ko nije čuo plač deteta, ko nije čuo za pomaganje nesrećne žene, nije čuo ni 2 pucnja iz pištolja? Prosto da čovek ne poveruje. Tarik Prusac odlazi do svog automobila, stavlja uplakano dete i velikom brzinom odlazi u pravcu centra. Ni manje ni više nego do čuvene Baš čaršije. Do jedne čuvene ćevabdžinice koja je poznata jer je u vlasništvu jednog legendarnog fudbalera i naručuje 30 ćevapa. Kako bi počastio sebe i kako bi počastio svoje dete kome je upravo ubio majku.
Da li je vama to normalno? I sada, kada sve ovo pričam, nije mi jasno da je trebalo skoro 2 sata da neko pronađe telo nesrećne Elme Godinjak. Ona je likvidirana u 17 časova. A u 18 časova i 35 minuta čovek koji je pronašao ubijenu Elmu Godinjak zove policiju. Policija dolazi. Odmah su znali, kako su kasnije izjavili, po onim ranijim prijavama, da se radi o Tariku Pruscu. Krenuli su u jednu sveobuhvatnu akciju potrage i pronašli su ga odmah posle pola sata, kako bezbrižno jede ćevapčiće na Baš čaršiji. Uplakano dete je držalo ćevap u ručici i na silu je pokušavalo da proguta komadić hrane, jer ga je na to prisiljavao otac. Mala devojčica koja nema ni punih 5 godina znala je da je tog dana ostala bez majke. Tu su policajci uhapsili ovog zlikovca i sproveli su ga naravno u policijsku stanicu, gde mu je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati, gde je on po starom dobrom običaju iskoristio svoje pravo da se brani ćutanjem. Nije rekao razlog zašto je ubio svoju suprugu sa kojom je u fazi razvoda. Nije rekao ni zašto je poneo službeni pištolj. A poneo ga je upravo zato da bi je ubio. To je odgovor. Jer od zadnje prijave koja se desila 7. aprila, policija je Tariku Pruscu izdala meru zabrane prilaska Elmi Godinjak i on nije mogao prići po bilo kom osnovu ovoj jadnoj ženi. I svi će sada reći, ovo je još jedan slučaj femicida. Međutim, ovo nije još jedan slučaj femicida, ovo je još jedna bruka našeg regiona. A zašto još jedna bruka našeg regiona? Prvo, institucije nisu u stanju da brane one najslabije, a koji su zapravo najbitniji za opstanak našeg sveobuhvatnog sistema koji nas okružuje, bez obzira u kojoj državi živimo. Institucije su u svim zemljama bivše Jugoslavije zatajile i ne obraćaju pažnju na najslabije, a to su žene i deca. I još nešto. Ovaj čovjek je imao zabranu prilaska. Kako je moguće da pod zabranom prilaska on i dalje duži službeni pištolj u svojoj firmi i radi isti posao u uglednoj banci? Pitamo se svi sada, kako to funkcioniše policija u Sarajevu? I još nešto moramo da se zapitamo, a to je ono što sam rekao, još jedna bruka. Kako je moguće da na društvenim mrežama od 100 komentara pojavi se 70 koji počinju sa onim ja ne opravdavam femicid, ali ima krivice i kod dotične gospođe Elme. Gospodo, svi koji ste napisali te komentare, vi ste potencijalne ubice svojih najmilijih, jer ih niste zaslužili. Svi koji ste napisali ono ali, a žene koje su napisale takve komentare, pretpostavljam nemaju ćerke. Jer šta bi rekle sutra da pročitaju u novinama da je njihov voljeni zet ubio njihovo dete pred unučetom? Sram vas bilo. Mislite, eto, ona ga je izazvala iz ovog ili onog razloga. A zašto je bila kriva majka od Tarika Prusca? Zato što ga je rodila. Rodila je devijantnu ličnost. Jer da nije devijantan, ne bi ubio majku svoga deteta pred tim istim detetom i da ga odvede na ćevape. Šta je razmišljao taj čovjek? Da nikada neće biti pronađen, da je uradio veliko delo. Ili da je još jedan heroj tih akcija i da će se sada 1 milion žena zaljubiti u njega jer je uradio veliku stvar. Jer nismo mi zaboravili slučajeve iz Gradačca i iz još nekih drugih mesta gdje su nasilnici ubijali svoje supruge i javno prenosili to preko društvenih mreža. Razlika između
onog ubistva u Gradačcu i ovog je samo u tome što Tarik nije uključio live na svom mobilnom telefonu i da sve to ovako prenosi. Ali je njegova likvidacija sopstvene supruge još veća u tome jer je ono ubistvo u Gradačcu urađeno pred bebom koja nije mogla da shvati situaciju likvidacije svoje majke. A Tarik je ovde zapisao u mozgu svog deteta najstrašniju stvar: ubio sam ti majku i to nikada nećeš zaboraviti. Ovo jadno dete će nositi traume čitavog života. Timovi psihijatra i psihologa treba da rade sa njim kako bi ga ubedili da nisu svi muškarci zveri i da jednog dana treba da i ona postane majka i da ima decu. To je razlog zašto žene neće danas da se udaju i da rađaju decu. Ti lajvovi sa TikToka, to ali koje uvek znamo da izgovorimo, to nije ono ali koje devojku kvari. Ovo je ali koje kvari ceo naš sistem. I ako ga se ne odreknemo, bit ćemo ugušeni u sopstvenim suzama kada budemo shvatili da smo, izgovarajući to ali, propustili jedan život, jednu epohu i da smo jednu generaciju ljudi uništili jer nismo znali da ih vaspitavamo. A drugu generaciju smo uništili tako što pišemo grozne komentare na društvenim mrežama, a nismo ni svesni da nismo dobro opismenjeni da rukujemo tom savremenom tehnologijom i da nismo svesni da malte ne ceo svet sada čita to što smo mi napisali. To što se nekada prikrivalo da je neko glup i budala, sada jednim bezveznim komentarom može da se otkrije i da ceo svet shvati da je on zapravo jedan kreten, a pre svega loš čovek. I zato, dragi prijatelji, to ako nešto ne znamo, pokušajmo da naučimo. Ali moramo se setiti onoga čemu su nas učili naši roditelji. A verujem da su njihove poruke bile: budite dobri ljudi. I to i ja vama poručujem za kraj ove emisije. Budite dobri ljudi i nikada nemojmo zaboraviti žrtvu Elme Godinjak, koja je, eto, još jedna žrtva femicida u našem regionu, o kojoj ćemo pričati do sledeće ubijene žene, a jadnu Elmu ćemo zaboraviti. Nju će pamtiti samo njeni najbliži i njena ćerkica do kraja života. Moramo se menjati i moramo pre svega promeniti ne samo način razmišljanja, nego i način funkcionisanja naših institucija. Jer sve što se radi, mora da se radi u zaštitu najslabijih, a to su žene i deca. I zato stop nasilju nad ženama i nad decom. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam sa nadom da će jadna Elma završiti pored Božjeg prestola i da će joj Bog dozvoliti da se nagleda njegove lepote, a da će njena ćerka biti vaspitavana od ljudi koji će, naravno, uz veliki napor, a i uz samu snagu Boga koji će pogledati ovo dete, jer je i ono stradalnik jedne opasne egzekucije, smoći snage da postane dobar čovek, što je zapravo i cilj i kompletna poruka ove moje emisije. Znam da mnogi će reći posle ove emisije, ali se ipak zapitajte da li je to ali rečeno samo kao uzrečica ili ipak u dubini duše u svima nama postoji nešto loše što ne možemo sakriti kada čujemo ovakve stvari i eto pokušavamo da se poistovetimo i na neki način sažalimo
ne sa žrtvom, nego sa ubicom. Sve dok gledamo tako, govorit ćemo ali. I stop tom ali i stop svakoj vrsti nasilja. Vidimo se u sljedećim čudnim pričama.